shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Find light in the beautiful sea. I chose to be happy. U susret novoj godini i dočeku koji nam je još malo pred vratima, poznato je da dame i više nego iščekuju tu noć kako bi izgledale što lepše i elegantnije. Moda je danas napravila veliki korak, te ne morate da budete u svečanim haljinama kako bi dočekale novu godinu što lepše, već imate slobodan izbor, danas je sve dozvoljeno. Mada svaki detalj može da znači i da da pečat vašoj kombinaciji, pogotovo ako je nakit u pitanju. Zato smo svratili u butik nakita Dve šmizle, koji imaju široku ponudu nakita. Evo, susret novogodišnjim praznicima, svaka žena želi za doček da izgleda lepo, s tim u skladu želi da ima kvalitetan nakit. Ovde u Dve šmizle ima široka ponuda, vi ćete nam reći šta je to aktuelno. Pa ima svega, sve se nosi, da li od minđuša, velikih ogrlica, ali naravno ove godine najaktuelnije su čokeri ili ti ogrlice koje idu uz vrat, i u skladu s tim ima veliki izbor, ima od tih jednostavnijih do onih malo ekskluzivnijih koji su ipak za neke malo posebnije prilike. Sad kad govorimo na haljinu, šta je to što bi mogle da stave i šta je to aktuelno što svi žele? Pa sve stvar ukusa, ko šta voli može da stavi veću ogrlicu, manju ogrlicu, ja sam uvijek naravno za te neke krupnije komade, ali to je sve stvari stila i ukusa, da li će neko da kombinuje velike minđuše, veliku ogrlicu, sve se nosi, sve je dozvoljeno, samo je pitanje šta ko sme i šta ko voli. Evo, spomenuli smo čokere koji su veoma aktuelni ove sezone, rećete mi sad kada je ta praznična atmosfera, ona švljašti i sva je tako u kamenju, da li postoje i oni u toj vrsti koja je prilagođena novogodišnjoj noći? Pa naravno, ima sad novih čokera, oni ima da su skroz od kristala, od kamenčića i one više sijaju, švljašte, a ima i kažem i tih jednostavnijih varijanti koje mogu da se nosi za neke dnevne kombinacije. Ali naravno uvek prate trendove, tako da u skladu sa novogodišnjim praznicima ima većih čokera koji sijaju, baš sijaju. Ono što je na vama, ako još nemate odgovarajući nakit, jeste da posetite Dve šmizle i izaberete nešto po svojoj želji. Ukoliko ne znate gde se nalaze, informacija je u centru, Pink Pasaž, požurite i dajte svoj sjaj u novogodišnjoj noći. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.